Na izgled pekara ista kao i svaka druga, ali ipak ova nije. Od drugih je razlikuje to što se uz brašno, vodu i razne sastojke u svaki proizvod dodaje i jedan svetu preko potreban začin koji se zove humanost. Pekari obično nakon što privedu radni dan kraju svoje preostale đakonije prodaju pola cene, ali Željko to nije želeo tako. Nek mi ostane u proseku 10 kila, po 500 dinara kila na dan, to je 5000 za mesec dana. Eto, to je humanitarna akcija koja mene košta. Ja bih recimo mogao da pokrijem materijal sa tim, ali ja neću to. Mene je postakla ona akcija što su oni ljudi. Nisam ja bogat, ali jednostavno to ko me pogodilo da ne marim ni za pare. Svakog dana nakon radnog vremena ovde na ovim kukama stoji obrok za one kojima je najpotrebniji. A slogan svakako glasi da niko ne treba da bude gladan. Pred pekaru na glavnoj ulici svraćaju oni kojima je obrok zaista neophodan. Bilo mi žao, jedna žena nisam znao, ona stalno dolazila, a ona ide čisti ispod Maksija i daju joj voće. I onda došla i ona kao, pošto uzme pite, da nam da voće. Rekao, nemojte, dajte nekom ko nema. I ovaj, posle mi ona kaže, kad je davala izjavu za TV, da ona ima rak i da njen unuk ima rak. I da celu svoju penziju daje svom unuku. I da dolazi ovde da uzima pite i to što kačemo provice semeče. Eto. Ovaj gest naišao je na veliko oduševljenje Kikinđana. Odlično. Mislite da je tako nešto bilo potrebno? Pa mnogi pekari ili bilo koji bacaju, bolje da daju nekome ko nema. Pa šta reći? Plemenito, humano. Svaka čast, evo sad prvi put čujem i prvi put sam ovde, slučajno sam prošao, svaka čast. Uzmem čestitam na tome. Hvala. Kako humani vlasnik pekare priča, naročito mu je drago što je probudio empatiju i u drugim ljudima, te kada pazare kupe ponešto i za one koji nisu u mogućnosti da to obezbede sebi, pa se na ovim kukicama ponekad nađe hrana i pre zatvaranja radnje. Aleksandra Orlić za Kurir televiziju.